ovo ovde što se priča i šta se priča. Kako se radi i šta se radi. Kako se ponašate. Vreme je prolazilo. Sada će moj glas biti snimljen da vaš sistem radi protiv. Sada će moj glas biti snimljen da vaš sistem radi protiv. Nemoj dugo da razmišljaš. Tvoj život traje od zore do mraka. Sada život traje od zore do mraka. U crno je zavijena skoro porodica svaka. Dok političarima ne fali ni dlaka. Neko je na samrti od raka nad živećeg baka. Ova priča nije laka, sve je to delo globalnih ludaka. Što prirodne resurse nemilice troše. Što poštene i pametne proglašavaju za ološe. Zbog njihovog virusa ceo svet živi u getu. Restriktivne mere po celome svetu. Strah i bolest u istome paketu. Da siromašnima naprave što veću štetu. Uglavnom svima nama sve loše se piše. Jer ako čovek poludi šta mu vredi da se vakciniše. Ja sam se vratio, drže ti glas. To si ti, šta je mali? Kako si proživao ovaj dosadni dan? Dosadni dan? Dosadni dan? Začudi se. Hrabro protiv. Svaki sistem radi protiv nas. I u interesu njihovoga džepa. Ako nije tako, zašto se preko SMS-a leče deca bolesna i slepa? A za nepotrebne stvari uvek ima repa. Pa je dete ostavljeno kao gerda krepa. A dete koje je vitalno i zdravo, za veliki novac ide kod pedofila pravo. To je onaj čovek u kome živi djavo. A još gori je lekar koji je svu decu prodavo. Poštenog i dobrog čoveka samo izigravo. Sistem preko medija bi sve to lepo zataškavo. TV kanali im služe za razno razne propagande. Masovnu hipnozu, promociju prostitucije i bande. Stambeni objekti se ratovima ruše pa se opet grade. Tuđa zemlja se otima i krade. Dok ljudi za male pare ceo život rade. Hrabro prkosio nevreme. Hrabro prkosio nevreme. Hrabro prkosio nevreme. Ukoliko ste se uverili da vaš sistem radi protiv, ukoliko me čujete, na jednom od slučnika. A to je bio ne dan, već ceo moj život. A on nije nimalo dosad. Njihov najveći neprijatelj bio je mračni čarobnjak. Opet eksperimentiše sa svojim metrovetama, a? O, oh, kako ste naivni! Dođite da vam samrsim konce!